plan od koga nikako nećemo odustati, koji sada intenziviramo, a to je izgradnja autobuske stanice, ne samo zbog poboljšanja saobraćaja u Tijabari gde je postojeća autobuska stanica, već i tema smanjivanja CO2 u centru grada i na kraju da imamo jedan takav saobraćajni kompleks koji zaista ovaj grad zaslužuje. Tako da polako počinjemo da radimo i na tome. U pregovorima smo sa Direkcijom za imovinu da se taj prostor ustupi nama na korišćenje i upravljanje, a kasnije onda ide, zapravo već smo započeli projektovanje na tome i kasnije onda ide period budžetiranja i finansiranja. Ja se zaista nadam da mi sledeće godine možemo da dobijemo novu autobusku stanicu koja će biti za ponos svima nama.